prijatelj kanala, Gramno. Prsi vas su prvi Nexus, ovdje dugo nismo pričali o ovome, ako ima neki tema za neki budući razgovor, slobodno pišite u komentarima. Ali danas pričamo o nečemu zbog čega će možda mnogi možda hejtovati, gotovo oni stari koji ovo budu gledali, kao a šta ovaj lupa, vidi ga sektaš, zavisi od igrice, sad ostaje i ti moju decu, neće moja deca da to da rade. Ali ne radi se uopšte o tome, znači ništa ja sad ne želim još da nametnem, sad ja kako solim pamet kako to treba i kako, već jednostavno ja ću vam prezentovati činjenice, a vi sami prosudite da li to pametno ili nije. E sad, o čemu se radi? Radi se o tome da je generalno obrazovanje ne samo kod nas, nego i u cijelom svijetu i pogotovo ovim, ajde da kažem, zemljama trećeg svijeta, dosta loše. Ali evo, vidim, Amerika se recimo sad susreće sa tim gdje bukvalno, ne znam, studenti im izađu sa fakulteta kao debili, bukvalno ništa ne znaju da rade, ne znaju se snađe i tek mali procenat stvarno, ne znam, osnuje neke svoje kompanije, doprinese nešto u svojoj struci, ali to su većinom ljudi koji dolaze u Ameriku, jeli, da rade iz Indije, iz Kine, pa čak i iz Srbije, dosta naših stručnjaka završi tamo na kraju. Tako da sam sistem obrazovanja je propao, deče se ne uče ono što treba, ne uče da se snalaze, nemaju pojma o životu, uzmu neku knjigu, nešto čitaju, nabubaju na pamet, to deklamuju i za 3 mjeseca zaborave kao da nikad nisu u životu znali. Ja sad kad bi neko seo i pitao neke osnovne stvari sa fakulteta ili srednje škole ili možda čak i iz osnovne, verujem da se većine ne bi setio zašto to je da sam ne koristim, nigdje nisam više čuo tako nešto, nigdje ne preimenjujem. Sad jedino možda kad imam neki kviz pa ono možda se malo prisjeti, ali ovako nikad u životu više neću vjerojatno se ni susreti s tako nekim stvarima koje su mi tad bile osnovne i jednostavno bukvalno uslov za polaganje to kontrolno. Sad, čemu problem? Problem je što ti u samom sistemu obrazovanja nije ti dozvoljeno da padneš, da ne uspeš. To ti je možda i sastavni deo života. Znači ti iz svakog svog poraza, iz pada, iz gubitka u stvari nešto naučiš i tako sljedeći put uradiš bolje i bolje i bolje i bolje i na kraju uspeš. Znači u školi ti nije dozvoljeno da padneš, nije jedan kontrolni, nije ni ispit, nije ti dozvoljeno da podbaciš, da imaš jedinicu iz nekog predmeta, nije ti dozvoljeno da ne uspeš, da okineš godinu, da. Znači ništa nije dozvoljeno, možeš samo da nabubačiš na pamet, deklamuješ, prof ti kaže bra majstore i teraš dalje, ja sam uspešni student. Tako da ceo sistem obrazovanja je generalno promašaj i većina studenata ili školaraca koji izađu iz škole apsolutno ništa ne zna i jednostavno je na početku. Ja iskreno završio sam fakultet, evo i master, i iskreno smatram da sam u srednjoj školi neko bio potkovani i da sam mnogo više stvari znao i o svemu nego što sam znao nakon fakulteta, znači ja sam više naučio, jer uglavnom to što sam učio u fakultetu bilo je ono striktno teorija i striktno usko povezano za tu oblast koju sam učio i pošto time nisam bavio, otvijek sam sve zaboravio, tako da. No, zašto ja sad spominjem gaming? Spominjem gaming iz razloga što tehnologija jako napreduje. Znači sve novi stvari, sve bolji stvari, sam gaming se razvio do te mere da danas imate igru bukvalno za sve. Znači kad imate onaj surgeon simulator ili ti simulaciju hiruške operacije, ne znam, pacijentom stoji na stolu, imate onaj nožaj, pa ga operiši tamo pa se zezate. Znači tako neki gluposti, debilni stvari, nastaje nešto stvarno može iskoristiti kao pametna stvar i kao dobra stvar. I čisto prvi aspekt ove moje priče jeste da se stvarno gaming i video igre i virtualna realnost može jako puno i korisno iskoristiti za učenje, edukaciju i generalno škole i obrazovne ustanove. Sad zamislite, pomisli skoro desilo, javila mi se jedna kompanija koja je napravila aplikaciju u virtualnoj realnosti, znači ono imate telefon pa ga stavite na facu, onu kutiju, znači tako funkcioniš, telefon stoji ovdje, vi imate onaj headset. I vidite šta se tamo dešava, imate slušalice, ono vam priča. I šta su oni su razvili aplikaciju u kojoj se vi nalazite u raznim scenarijima. Ne znam, otišli ste prvi put u neki hotel, pa treba da rezervišete sobu. Pa ste na autobuskoj stanici, pa ste u restoranu, treba da naručite jelo. I to treba da radite na stranom jeziku koji želite da učite. Ja sad recimo učim engleski jezik i kako ja učim, tako što ću uzeti čitati knjige i onda ponavljati. Ili recimo i one audio kasete pa ću ponavljati. Ili možda sad imaju YouTube klipovi kako učiti engleski, međutim ja neću nigdje imati priliku da testiram to svoje znanje, osim možda na tom ispitu engleskog jezika. Nikad se neću naći u situaciji da će mi stvarno taj jezik zatrebati, osim dok ne odem u stranu zemlju, dok već ne bude kasno. Tako da su oni napravili te realne simulacije, vi se odjednom op, stavite telefon, nađete se na željezničkoj stanici i kažete treba mi voz za London. I treba da se objasnite tamo nekom, je li tom radniku, a u virtualnoj simulaciji ste i pomoću onog speech conditiona, oni vas čuju i ako niste se dobro izrazili neće reagovati, tako da vi dok ne izgovorite dobro tu rečenicu nećete dobiti vašu kartu u toj, da kažem, simulaciji igre. I tako su oni to napravili kao brutalnu stvar za učenje stranog jezika i tu je engleski, francuski, ne znam, engleski, ima nemački isto, tako da nema baš puno jezika, ali ti neki osnovni, najpopularniji i to je super stvar. Recimo,
Kako ti objasniti, ne znam, malom detetu koji je prvi, drugi, treći razred, šta je fizika, šta je gravitacija, šta je, ne znam, sila privlačenja, ovo, ono, geometrijske oblike i to, da imaš one igračkice i one gluposti, ali evo ja sećam da sam igrao jednu jako brutalnu igru, zvala se Crayon Physics. Možda ste igrali to, pogledajte na netu. Znači, to je igra u kojoj vi treba da crtate. I to je odlično ide i za neke umetnike, ako imate onu tablu, recimo za crtanje ili table, pa dobijete onu olovku. Znači, vi imate jednu kao lopticu, koju treba doterati u jednu kućicu, tako što ćete crtati neke linije, geometrijske oblike i naterati je da ona ode tamo. A jeli, ona neće samo otići tamo dok je vi neko ne pogurate. Pa ne znam, crtate neke troulove koji padaju, pa onaj špic pogodi pored i gurne tamo i ona upade u kućicu. I onda, ne znam, treba da pređe preko nekog drena ste kocku, pa. Znači, brutalna igra, ne samo za klince, nego i za odrasle i odlično da se malo shvate osnovni koncepti geometrije, fizike i ostali stvari. Pa sad zamislite igru Portal. Ja ne znam da li je neko čuo za vas Portal, to je malo starija igra, ima Portal Kec i Portal Dvojka, gde vi imate, jeli, neku pušku koja kreira portal u zidu i ne zapuknete na dva mesta i odavde pređete tamo. I to je odlično recimo za neki koncept fizike, pa onda ubacujete neke stvari pa pravite ono. Znači, to je super za neko dete koje nikad tako nešto neće iskusiti u stvarnom životu, da kažem, dobije tu iskustvo i da se, ajto, imaš ti sad portal pušku, malo da mu, da ga natera na razmišljanje. Pogotovo što su danas omladina dosta otuđena, kod kuće uče ili ništa ili jako malo, zbog čega većina dece živi u gradovima, žive samo sa roditeljima, u većini slučajeva je to čak i jedan roditelj, su im roditelji razvedeni, i taj jedan roditelj, ajde čak i kad ih je dva, u 90% slučajeva nemaju vremena da se posvete svom detetu svaki dan i da uče sa njim i da se razvijaju sa njim, jer rade. Znači, ovo je kapitalizam, ako ne zaradiš platu, platiš račune, letiš, a deđe zaletiš, možeš da se obesiš. Tako da jednostavno roditelji nisu sa decom kao neka 24 sata da gledaju svaki njihov korak, da im pričaju, da im objašnjavaju stvari, da ono da su tu, već oni guru tablet i on tamo gleda neku jeftinu zabavu na YouTube ili gde već. I tako se razvije i onda kad dođe i postane čovek, ne zna ništa, ništa ga ne zanima i sve što želi da vidi jeste da li će Luna i Sloba da se pomiri, ili će se posvađu ili šta već, ali nije ni bitno sad, ne želim da disnu ljudi koji to gledaju, ni apsolutno ni toliko važno, ali poenta što su neka deca živjela u ogromnim porodicama, znači tu je bila baba, deda, stric, strina, ovo, bile su velike kuće i onda tu, čak ako su roditelji radili, nisu bili tu, uvijek je dete imalo neko koji s njim mogu da priča, da mu objašnjava, da mu prenosi neka svoja iskustva, to baba ili deda ili ne znam ko veći. Mnogo se pre nekako više znalo i deca su bila, iako danas vi svi imate jednim klikom kuca da bambam to, deca to ne traže, to njih ne zanima, škola ih smara, beže, odu tamo, blede telefonima, čitaju neke gluposti, ne znam, samo se smaraju, spavaju, apsolutno ih ne zanima, ne zanimljivo i gledao sam, na primjer, ako ste čuli za Elon Muska, on je tvorac Tesla i onog SpaceX programa, on je napravio kao svoju školu i bukvalno sad se tamo upisala deca i do te mere je koncipirao tako školu da deca ne žele da idu kući iz škole. Znači, toliko im je zanimljivo, toliko rade na nekom istraživanju, mislim, to je sve minimalno, ne možete i decu nešto sad učiti o raketama i o svemiru, ali možda im kroz neki zabavan način to nekako bliže približiš i kažeš da im bukvalno omiljeni deo dana kad idu u školu, znači tamo sa im družem, rade sa ljudima koji im kroz neke praktična i teorijska znanja, kroz neke priče objašnjavaju, a ne da im, ne znam, biflaju lekciju i tako 3 mjeseca im biflaju lekciju, ti sedneš i treba za nedlju dana sve to da nauči da ponoviš. Na pamet bubačiš i za 2 mjeseca apsolutno se ničeg više ne sjećaš, nisi ikad znao, već samo naučio na pamet. Znači, 90% ljudi koji su išli sa mnom na fakultet je učilo tako što nabifla nešto na pamet i apsolutno priča nešto, oni ne shvata to. Meni se dešavalo, odem recimo na ispit, i profesorka me pita nešto što se nije nalazilo u knjigi, znači ja knjizi nisam mogao da izbiflam to na pamet, apsolutno je nemoguće, znači baš da vidi da li sam ja to naučio, i ja odgovorim, i ona, bravo, svaka čast, odlično, i ovi mene okolo krenu da me zajebavaju, znači moji kolege studenti krenu da me sprdeju, da sam ja to izmislio, da sam ja to lupio, jer to nigde ne piše u knjizi. I kaže, ona, tebe nije ni slušala, ti si to odvalio, ona je samo rekla, bravo, bravo, svaka čast. Znači, ja sam rekao, da, jeste, tako je, tako, niste da se ja tu prepirem. Znači, išlo je do te mere da sam ja možda, eto, jedini student koji je tu bio u tom društvu, ne znam, bio desetak na tom uspjenom ispitu, da sam ja jedini tu shvatio to, sad to nije bila raketna nauka, sad nešto prepametno, obično neka stvar, glupost, kapilarnost, kako se same molekule vode grupišu, ne znam, kad se nalaze na nekoj površini, šta već nije bitno, bila to hemigrafija. I znači, oni se meni smijali kako sam ja kao nešto odvalio, kako se ja cool i kako se ja ekstra kao u video je odvalio, ovoga nije slušala, rekla super, super, to oni ne postoji. A u stvari, ja sam iz toga što sam učio u knjizi, učio sam to, ne znam, bih to napraviti da razumem, ja sam shvatio kako to postoji kada mi je ovo postavila tako pitanje, umeo sam da odgovorim, a oni koji sve bifali napad su mislili da sam to izmislio. Tako da, tako vam škola funkcioniše, mislim, to vam je to, to su studenti danas moderni, onda se ljudi čude što niko neće da ih zaposli, ne znam, pokret fakulteta i sve, ništa vas nisu naučili, nažalost, to nije vaša greška, niti je greška bilo koga drugog, ja sam taj ceo sistem prošao i vidio sam da to
Mislim, super je, definitivno ono sa kao nemojte ići u školu, ne, ja sam za školu, definitivno mnogo bolje nego sedite kući i blejte, jer tako si sedenjem kući će možda jedan od milion njih uraditi nešto. Ako ješ u školu, bakar imaš neke šanse nešto da čuješ pametno i da naučiš. No, da se vratimo na gaming, znači iskreno mislim da gaming stvarno možda pomogne i je li prvi put se desilo da se gaming pojavio i kod nas u osnovnim školama, jedna moja koleginica, Danica Manojlović, je napravila prvu gaming sekciju u osnovnoj školi na Novom Beogradu, gde su se sami učenici osnovne škole grupisali u timove i napravili su jedan Counter Strike turnir. Znači, napravili su pravi jedan e-sport event, gde su oni kao timovi boli se jedni proti drugi, moli su da rade zajedno, se dogovaraju, da planiraju, da taktiziraju. I to je sve super ostalo propraćeno i od strane dosta velikih brendova kod nas i kompanija koje su došle i dale su neku gaming opremu kako bi pomogli i samu školu i same učenike, pobednike ovog, da kažem, turnira. Tako da je to lepa stvar se desila i mislim da ovog stvarno treba da bude više, jer šta to pomaže? Sama deca se nekako bolje grupišu, bolje sarađuju, više pričaju između sebe, danas su deca nekako otuđena i uglavnom pošto postoji milion vrsta žanrova, muzike i filmova i ne znam, serija i svega, svako radi nešto različito, znači toliko je svega. Tako da bukvalno u svakom možda razredu postoji grupica od dvoje, troje ljudi koje se druže, ovi ostali ili ne pričaju ili se ne podnose baš zbog toga što je toliko razlike između njima da se jednostavno ne podnose. I onda oni apsolutno boli huo za ove druge, gledaju svoje posla i tako ćute i ništa se ne druže. Ovo bi im našlo neku zajedničku temu, malo bi se više družila, komunicirala. I stvarno, iako možda to deluje smešno i kao, a deće bolje idu igraju futbol, da ovo da ono. Verite, deca danas ako žele da igraju futbol, on će igrati, a ne kao, e, bolje mi obor. A nek rade šta hoće, nek imaju izbor. Znači, onaj ko će da igra futbol ili košarku ili super, nek ide, nek igra. Znači, apsolutno ne treba ovo nametiti kao ozbiljnu i ne znam, obaveznu stvar, čisto kao opciju da se ovo napravi kao neka sekcija u školi, pa ko hoće može, ko neće ne mora. Ja sam apsolutno za to da deca trebaju da imaju fizičko vaspitanje i da čak se povećaju fond časova jer su zakržljala većina njih. Većinu njih koje vidim danas izrasli su 2 metra od svih tih hemikalija koje se nalaze u hrani, a ostala su mekana, nikakva, kao pufnice onako stisniš, oni, nema mišića, već sve ono pleh meso ili ovi što treniraju, idu u teretanu, piju kretine, ne znam, 14. godine, onda se napuci i naduvaju se, ovako su ko bumbari, sve im ovako zadreklo, ovako nema vrata, već ovako se naduvalo. No nije mi bitno sad to. Bitno je da treba to dozvoliti jednostavno da postoji kao opcija, treba jednostavno dati deci mogućnost da se pronađu još negde i da sarađuju, da se više druže, pronalaze zajedničke teme, što manje troše vreme u nekim budalaštinama, što nekako im bolje organizovati vreme, jer kada se nauče da kao mali tako rade i ne znam, taktiziraju, glapaju se u timove, lakše se u životu kasnije proći kroz neke probleme. I eto, koga zanima kako je ovo prošlo, znači u ovoj školi u Beogradu, imaće link ovde ispod u opisu videa, pa možda pogleda kako je znači prošla ta prva gaming sekcija u osnovnoj školi u Srbiji. I ako želite više informacija ili da organizujete ovo u nekoj vašoj školi ili šta već, možete se javiti Danici, spojit ću vas, nije nikakav problem. Ali stvarno mislim da je ovo jako lepa stvar i da stvarno može dosta pomoći deci i omladini, i pogotovo ako zimski vreme, evo sad pada sneg napolju, užasno je, ne možeš igrati fudbal napolju, ne znam, ne možeš igrati napolju, možeš da napraviti nekog sneška ili nešto, ali većina dece ipak bira da ostaje unutra. Ako je već unutra, ajde možda se organizuje nešto zajedno sa školom, pa se napravi neki event, događaj, turnir, ovo, ono, da se oni malo animiraju, da se druže, da... Jer, verujte mi, ja kad sam bio u osnovnoj školi, mi smo imali stvarno puno stvari koje smo radili zajedno, imali smo neke akcije, pa krosove, pa igranke, pa gluposti. Danas to deca nemaju, vi njima jako dosadno, oni ne znaju kako da provode vreme, ne znaju kako da se zabave, već samo uzmu blenu u ekran. Ja ne kažem da je gledan YouTube-a loše ili bilo šta, mislim, ja sad vama obraćam na YouTube-u, ali jednostavno, mnogo je vremena koje bi trebali možda protroše nekako drugačije, a troše ga bezvredno. Neću više da detaljim, da ako ima neki pitanja vezano uz temu predloga, sugestija, obavezno čekirajte ovaj link ispod da pogledajte kako je prošla ta gaming sekcija u Srbiji prva, i ako ima neki pitanja, javite se, predloga, to je to. Hvala vam puno, vidimo se uskoro i napišite mi da li ste za gaming kao neku sekciju u osnovnim školama, jer stvarno mislim da možda pomogne. Ćao!